odmah na početku da vas pitam, pošto ide sad, ide ta informacija do duše nezvanična, kako javno komunalno preduzeće Toplana Valjevo, ajde da kažemo, podnelo zahte, molbu gradskoj upravi, odnosno gradonačelniku i njegovom timu, da se razgovara o novom poskupljenju grejanja, daljinskog grejanja. Znam također da je, to naravno svi Valjevci koji se greju na daljinsko grejanje znaju, da je grejanje poskupilo od jula meseca za 16,2%, ako se ne varam. Da li nas to očekuje novo poskupljenje? Hajde da krenemo od toga i posjećemo od njih također veoma važnim stvarima da pričamo. Pa moram da vam odgovorim situaciju onaka kakva jeste. Znači, mi smo te cene usvojili krajem juna prošle godine, tačno 24. i sa tim cena ćemo mi startovati grejnu sezonu, znači na startu neće biti poskupljenja, a ono što moramo raditi to je svakako da pratit ćemo i nove cene i kako se bude ponašala Srbijagasa i tako dalje. I ono što ja, ako bude morala, normalno će biti to, ne smijemo dozvoliti da građani ostanu bez grejanja, odnosno da Toplana dođe u krizu, da ne može da posluje. Znači, prvi račun i svakako i tako dalje bit će po cenama koje smo usvojili u junu mesecu i koje važe od 1. jula. Da. Za dalje će se videti, jel tako? Pa moramo pratiti tržište i ostalo. Ja mogu da vam kažem kako je grad Beograd, recimo, rešio neke stvari, oni su tražili poskupljenje, doduše ne mnogo, međutim, stoji u medijima izjava menadžera da je grad Beograd sa 17 milijardi, ne miliona, dotira, daje subvencije termoelektranama da ne bi poskupile. Ne bi sad, oni imaju 22 miliona kvadrata, ali ipak kad bi preračunavali na te naše lokalne prilike, to bi sigurno za budžet grada Valjeva bilo mnogo. To bi bilo negde otprilike oko 300 miliona dinara, ako bismo sve to... Otprilike oko 300 miliona. Znači, mi ćemo gledati razvoj situacije, šta je tako dalje, i gledat ćemo da u svakom slučaju ono što je mnogo bitnije i što bi sačuvalo neke stvari, to je da građani plaćaju račune na vreme. Mi smo imali na Skupštini da je traženo 5%, kaže da je to plana ukinula. Ja moram javno da obezbedim. Znači, to nije zakonska obaveza. Jednostavno, grad je uvek donosio na predlog javnog preduzeća, on donosi, a donosi se u onom delu ako da bi se poboljšala naplata, da bi se platilo na vreme i tako dalje. Međutim, ipak, znači, s obzirom da su doneti tamo zaključci i predlozi što Skupštine tiče, mi ćemo, nadzorni odbor je zasedao i donao je odluku sa kojom ćemo izaći na Skupštinu oktobarsku, da se taj ipak neki popust koji će biti 5%, znači za plaćanje do 15. u mesecu. I sve to opet da gledam zbog toga da bismo dobili na vreme sredstva i da bismo platili gas. Jer mi moramo biti svesni situacije. Ako ne platimo gas, nema tu nekog naručitelja ni odloženog plaćanja i tako dalje. U jednom momentu dobavljač ne isporuči, znači ostajemo bez grejanja. Da, neće biti kao što je nekada bilo, da su robne rezerve davale i dovoljno nafte i mazuta i sve se to nekako ajde peglalo prethodnih godina, sada toga više apsolutno nema. Pa ja da vam kažem, mi smo bili na nekim sastancima i bili smo i u vladi 30. augusta, gde su sve to plane dostavile svoje planove i tako dalje, gde se kao gorivo i rezerva spominje i mazut. Ja ne bih volio da dođemo do toga jer onda su troškovi dodatnih 150 i više miliona po sezoni. A koliko rešenje robnih rezervi, mogu da vam kažem da je zaduženo 7., 8., 11., 12. i sad to plana duguje 3200 tona koje nije vratila, niti je bila u poziciji da vrati. Niti mislim i sada u mogućnosti da vrati. Sve smo situacije u državi, ne u državi, nego u svetu, prvo korona, pa sad rat i sve se to odražava na sve. Tako da ima jedna dodatna stvar koju bi se ja obratio korisnicima, a to je štenja, štenja i štenja. Mi smo kao Toplane i gradska uprava i sva javna preduzeća su dobila da se moraju okrenuti štenji, gde se traži ušteda, da kažem slobodno, 15%. Na koji način se to može izvesti,
Mi smo u toplani preduzeli neke korake, ne sad. Preduzeli smo na kraju prošle sezone, to sam ja govorio u nekim emisijama, na sređivanju postanica, na regulisanju protoka i tako dalje. U nekim zemljama u okruženju, maksimalna temperatura s kojom se sme izaći je 19 stepeni, mi ćemo se držati naše odluke 20 plus minus 1, da će biti skraćenja, to grad treba da predloži da ne bude do 22, nego da bude do 21 sat i tako dalje. Eto, to ćemo videti, to su neke mere koje bi doprinjela i normalno domaćinsko ponašanje u samim objektima. Mi smo imali predlog koji nije prihvaćen od grada da se ove godine pređe sve po potrošnji, gde bi jednostavno morali, znači svako bi vodio račun o tome koliko potroši, toliko i da plati, tako dalje. Međutim, vodeći računa da u naselju Kolubara i još nekim da su zgrade u lošem stanju i tako dalje, da je se to ipak prolongiralo za iduću sezonu. U tom delu mi smo obavili sastanke sa skoro svim upravnicima stambenih zajednica. Ja ovog puta kažem stanarima kojim se oni nisu obratili, da vide sa svojim upravnicima zašto nisu, koje su to mere i tako dalje. Grad imao tri vrste, da kažem, za tu energetsku stabilnost od stolarije, od izolacije i tako dalje, ko je tu, pa čak i termoventili sa termoglavama, ko je se tu javio na te projekte. Ja nemam taj uvid, ali mora. Ono što ja moram da i poručim, znači da za iduću godinu mora i biti spremni, jer jednostavno će biti onoliko koliko se potrošio, toliko ćeš platiti. Za sve ovo vreme, svi ovi godina, svi ti koji su, da kažem, popao u šalu, jednostavno to sve ide na teret toplane. I moglo je to, da kažem, nekim prethodnim godinama zbog cene gasa koja je bila izuzetno niska. Međutim, u ovoj situaciji pitanje da će ga biti za do godine, ove godine imamo uvravanje i na tom sastanku nam je rečeno da su obezbeđene cene za grejanje. Znači, jednostavno štenja, štenja i štenja. Po kvadratnom metru se sada plaća grejanje 104,02 dinara, je tako? A oni koji grejanje plaćaju po potrošnji plaćaju 6,51 dinara, je tako? Dok će fiksni deo 30 dinara bio, sada je 30,42 dinara, je tako? Pa ja mislim da... To je to. To je beznačajna ta promjena za 30,34,2, znači faktički nije ni menja. Ali gospodine Gagiću, da razgovaramo, ne vi kao direktor toplane, niti ja kao čovjek koji sada vodi ovu emisiju, pričamo kao potrošači. Ja mislim da je, pošto sam imam iskustvo i Kolubari 2, dakle plaća se po kvadraturi, ali se plaća svih 12 meseci ta cena. Čini mi se da je mnogo ležernije sada kada imate taj neki period bez grejanja, kada se plaćaju neki računi i da se plati, brate, koliko si potrošio, to je to. Ali to je skup postupak. Mislim, čini mi se da je skup, pre svega mislim na korisnike vaših usluga, oni treba da obezbede, uslovno rečeno, termoglave. Oni, ajde, za termoglava može i bez, je li tako, ali treba da obezbede, ko obezbeđuje kauntere, odnosno brojače, odnosno merače potrošnje? Pa da vam kažem nešto što se tiče, znači, to plana završava sa isporukom u postanici. Mi tu imamo kalorimetre, znači svako tačno znamo koliko koje zgradi je isporučeno. Iako nemaju kućne merače, i to će biti teško u zavisnosti da li jednocevni ili dvocevni sistem da se uradi u Kolubari, to neće moći da se izvede. Znači, njima će se obračunavati, a opet napominjem, od iduće sezone, ne od ove, iako je to obaveza bila odavno da se uvede. Znači, onoliko zajednička potrošnja, pa onda po kvadratu. Onda će komšija, ako je kod komšije otvoren prozor ili se ne ponaša tako, jednostavno moramo se privesti socijali, živjeti jedan život. Nema više toliko komfora, dok ga ne bude. Kad ga bude, onda smo nešto kako ćemo. A što će cene i ove ili možda eventualno buduće koja bude, moramo biti svesni da je. Prošle godine kubik drva bio između 5.000 i 6.000. Sada je 10.000. Pa... Sa prevozom 9.000 bukva, sa prevozom 10.000, bagrem 7.000. Pa... Ne znam, eto, to je tako. To je taj duplo poskupljeno. Gde je loženje, gde je čišćenje, tako dalje. I sad, ako gledamo jedan stan od 60 kvadrata, pa po tom paušalu, to je
neke 105 dinara, da li što računamo, to je 6.310%, 7.000 dinara, pa puta 12 meseci, 84.000. Da, ali je ležernije, potpuno ležernije grejanje, to moramo priznati. Mislim da nije uporedivo ni sa čim, ni sa jednom pakicom cigara koja dnevno bude, to je, to je 108.000, ako je 300 dinara. Dobro, ono, ko misli, ko kaže drugačije, mislim da ne govori istinu, možda ima individualan problem, ali toplana je posle, prošle godine i prethodne godine, čini mi se, dobro radila, dobro nas je grejala. To je, dakle, moje subjektivno mišljenje, možda neko ima neki drugi stav po tom pitanju, ali ono što sada hoću da vas pitam, svakako je, dakle, imali ste dovoljno vremena za remont, za kontrolu svih instalacija, u kakvom je stanju, u kakvom su stanju instalacije, ili ima tu kakvih problema? Pa evo, mi ovih dana punimo i ozračavamo instalacije i postižemo pritisak onaj koji je potreban u zavisnosti od visine zgrada i to ćemo bukvalno završiti sa subotom. Danas je već parkiran jedan trailer sa komprimovanim gasom, znači imali smo remont kotlova, tako danu ozidu, sušenje njeno i tako dalje, mora u 3-4 faze da ide i to je u sljedeća 3-4 dana, tako da ćemo biti potpuno spremni što se tiče. Tople problem možemo da očekujemo 11. ovog meseca, a grejanje počinje 15. Tako je. Ali pošto smo već, kažem, odradili i punjenje i izračavanje koje ćemo sa subotom, znači ne očekujemo nikakve probleme kad se tople problem u pitanju. Gospodine Gagiću, može biti da ima neko pitanje koje ja nisam postavio, da ste hteli da kažete nešto o tome. Ajde da kažemo kolika su dugovanja, može li to da se neki način rešava, jel pribjegavate sudskim postupcima, kako to rešavate? Znam da nisu malo dugovanja. Pa evo vidite, taj neki sistem naplate je posljednje godina usklađen i on ide redovno, znači da ne bi bilo zakašnjenja i tako dalje, idemo najpre na opomene i to smo dali advokatu, ko ne usliši ide izvršiteljima i tu više posle toga je sad. Ja bi zaista rekao svim korisnicima, ako mogu i kako god mogu, da izađu, da to rešavaju. Ako ne mogu da plate odjednom, nek se jave, u svakom slučaju izaćemo neki susret. Postoji mogućnost dogovora i razgovora. Bitno je samo da dođemo do novca i da oni budu u tom delu, što kaže, da adekvatno odgovore na te naše pozive. Ako ne, onda ide izvršiteljima i to će koštati mnogo više. Jer tamo su tarife, ne bih pričao njima. Onakve kakve jesu propisane državne, to nema diskusije. Dobro. Dakle, 15. oktobra grejanje kreće, bez obzira, naravno, neće sigurno biti 25 napolje, to znam. Dakle, spremno ulazite ovu sezonu. Spremno ulazite. A da li će biti poskupljenja ili ne, novih, to ne zavisi, šta se dešava, to je to. Hvala vam puno.